Marija, dobro jutro, pozdrav tebi, dežurnoj ekipi televizije Pirot i naravno našim gledalcima. Sa nama je zamenik gradonačelnika Vidojko Panajotović. Imamo nekoliko tema za razgovor u našem jutarnjem programu. Želimo mu najpre dobro jutro. Sve dobro jutro i vama i vašim gledalcima. Da počnemo od aktuelne teme, mi smo prekada o tome izvještavali, naime, kabinet ministarke bez portfelja zadruže za demografiju i populacijnu politiku Slavica Đukić-Dejanović je našem gradu izdvojila 10 miliona dinara za rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet. To je samo jedan od, da kažemo, od projekata koji lokalna samouprava realizuje sa ministarstvima vlade Srbije. Tačno je, mi smo pre 10 dana, a to je zvanično prekjuče, kad je naš gradonačelnik bio gore kod ministarke i gde su svečano potpisani ugovori, dobili smo 10 miliona za rekonstrukciju vrtića Prvomajski cvet. Mislim da je ministarstvo shvatilo naš problem koji mi ovde imamo. Ja im se koristim priliku sad zahvalim. Mi ćemo, ako sve bude u redu, a ne vidi razloga da ne bude, sledeće godine nećemo imati listu čekanja deca u vrtiću. To je jedine, vjerovatno ćemo biti jedini grad u Srbiji. Zaista lepa vest, ali nije samo to. Vi ste nedavno od Ministarstva životne sredine dobili, mislim, kad kažem vi, mislim na grad Pirot, dobili ste 3 miliona dinara za elektronsku upravu. To je takođe još jedan projekat, da kažemo, dobre saradnje lokalne vlasti sa ministarstvima. Pa da, mi smo od Ministarstva državne uprave, lokalnu samoupravu, gde je ministar Ružić, dobili 3 miliona za elektronsku upravu. Već je objavljen tender, očekujemo da se to završi i da počnemo to da sprovodimo. To nam je bilo stvarno neophodno, jer kod nas oprema je zastarela, a imamo velike obaveze i prema državnim organima da sklopimo kontakt sa njima, da se povežemo, da to funkcioniše kako treba. I mislim, i tu smo jedan od primera u Srbiji, zato smo verovatno i to i dobili. Nešto što sledi, to su, da kažemo, dve kapitalne, ja bih rekao, investicije u gradu, to je rekonstrukcija škole Sveti Sava, gde je završena raspisivanje javne nabavke i sledi javna nabavka za rekonstrukciju gimnazije. Zaista su velike pare u pitanju, oko 2,5 miliona evra, to je sve u saradnji sa Kancelarijom za javna ulaganja vlade Srbije, zaista još jedan vrlo značajan projekat. Pa kako da ne, to su velike stvari, mi ćemo to završiti, tender za ili jedna nabavka za Sveti Savu je završena. Ja očekujem da, ako nema primedbe za nedelju dana, da izvođač uvedem u posao, kako bi to što pre moglo se završi. Jer znate šta, vremena, evo kako je vreme, građevinski radovi teško može se izvode, ali mi ćemo se potruditi da to sprovedemo i da, ako ne odmah na početku školske godine, makar zato što u bržem roku deca mogu da idu u novu renoviranu školu. Nije samo to i gimnazija, mi imamo i preko Kancelarije za javno ulaganje i rekonstrukciju bolnice, to je ogromna cifra, mi smo iz budžeta našeg gradskog izdvojili 5 miliona za prvi deo projekta, to je objavljeno, čekamo do trećeg je sad, pa da vidimo ko će da se javi i mislim da je tu negde, tačno ne znamo cifru, verovatno, ali između milijardu i 2 milijarde dinara. Vi ste predsednik komisije koja treba da raspiše ovu javnu nabavku za rekonstrukciju bolnice. Zaista je reč takođe o kapitalnoj investiciji. Bolnica nije rekonstruisana, ona znači je izgrađena pre skoro 40 godina. Tako je, mi smo doneli odluku, to radimo u fazama. Znate šta, mi smo iz budžeta na prošlu sednicu skupštine izdvojili 5 miliona, kao sam malo pre rekao, to je za prvu fazu. Znači imamo tri faze, verovatno će druga i treća isto ćemo izdvajati iz budžeta našeg, Kancelarija za javno ulaganje platit će sve ostalo, ponovo kažem, ne znaju cifru, jer na osnovu projekta koji dobijemo, na osnovu toga, oni će verovatno i reći cifru, ali naša procena je tu između milijardu i 2 milijarde dinara, to mora da priznate da je stvarno velika cifra, a naša bolnica to zaslužuje, prvo ona kad je pravljena po svim standardima, evropskim standardima, sad kad to uradimo, ponovo ćemo imati jednu najljepših bolnica, ne u Srbiji, nego malo šire. Da, one regionalne zdravstvene ustanove u kojoj znači se zbrinjavaju pacijenti iz celog Pirotskog okruga. Da otkrijemo još nešto, neku saradnju sa vladom Srbije, za naš program da najavimo neko, ako imate neku informaciju više o nekim novim projektima. Pa imamo trenutno raspisano, Ministarstvo za životnu sredinu raspisuje konkurs za sadnju šuma, autohtonih vrsta šuma. Mi ćemo, evo, ja sam dao nalog našim stručnim službama da pogledaju gde možemo to da uradimo, jedno 20-30 hektara ako možemo da konkurišemo i koje ja informacije imam, mislim da se to sprema i da ćemo biti na vremenu. Inače, konkurs je vrlo kratko, traje do 31. ovog meseca, a zašao je pre 10 dana, ali
normalno tu smo da zajedno sa Srbije šumama, da jedno sa našim stručnim službama napravimo jedan projekat i ne vidim razloga zašto to ne bi i taj projekat i prošao. I na kraju samo još jedno pitanje, možda će biti malo lične prirode, ali moram da vas pitam u ime meštana mog sela Gustuša, zašto ove godine nije završena cela deonica od Breskog mosta do Breskog krsta, nego je samo ostalo ono parče od 600 metara i moram da kažem, najgori deo je ostao. Pa znate šta, mi smo odradili onih koliko smo para imali. Mi smo planirali 12 miliona i mi smo to završili ove godine. Sigurno će se završiti u proleći sledeće godine, to ćemo već pravimo planove za sledeću godinu. Ipak je jul, august, već moramo da razmišljamo šta ćemo raditi sledeće godine i verovatno će investicije biti daleko veće, normalno, naravno za tekuće održavanja. Verovatno ćemo to možda i duplirati od 25 miliona koliko smo imali sad, da to bude 50-60 miliona. Jer na taj način možemo pomoći i našim ljudima kao i beštarima sela Gostuša, ne samo Gostuša, tu je Bela. Mi kad planiramo da završimo to, verovatno ćemo jedan krat pustiti dole prema selu Bela. Hoće li to biti zaista? Verovatno mora da bude, pa zašto ne bi bilo? Zašto ako već smo došli totle, zašto ne bi još 500 metara spustili asfalt 2 metra? Te ljudi zaslužuju. Da kažemo, Gostuša, Bela i Pakračica su čuvari lepote Stare planine, posljednji čuvari. To je tačno, kad bi to, a uradit ćemo, onda bi rešili problem tog dela Stare planine. Znači, mi smo godin visoko asfaltirali komplet sva sela, ima asfalt do sela. Ovde bi ostala samo pokrevenik i da napravimo rekonstrukciju prema Dobrom dolu i onda i tu bi bilo rešio problem. A kad smo došli, sami znate šta je bilo, to je bilo, mislim, katastrofa, nijedno selo nije imalo asfalta, naročito srednji visok, čak nam ljudi nisu ni verovali kad smo prvi put počeli da pričaju, evo ja kad sam išao. Evo ja sam sumnjičio bio. Ja sam ja pričao gore, pričao, pravit ćemo put, kažu ti će da praviš, mislim, u tom smislu, lažu nas 50 godine, sad si došao sad ti da nam to kažeš, ali vidite samo, delo čini sve. Dobro, kažu meštani, asfalt treba da bude u 20. veku, ali došao je u 21. ali nikad nije kasno. Pa nikad nije kasno, to je stvarno trebalo mnogo ranije i ljudima je obećano još kad se pravi na jezero, govore da će oko jezera biti asfalt, ljudi su se nadali, ali nikad nije kasno, ono što stvarno, da vam kažem, nije lako ni raditi. Mi imamo preko 300 km lokalnih puteva ispred sredstva ovim magistralnim republičkim putevima i mnogo ogromno sredstva. Nemoguće je našim budžetom to da napravimo i da stvarimo, zato smo i tu da pokušamo da preko naših resornih ministarstva, gore republičke pare, jer novac je u republici gore. Mi imamo, šta imamo? Imamo 50 miliona 100, ali to je 7-8 km asfalta. Tako da zajedničkim snagama i Koalicija Pirot i SNS i mi iz SPS-a da pokušamo da svojim lobijem delujemo na pojedine ministre gore da što više sredstva donesemo ovdje kod nas. Normalno da pre toga napravimo dobre kvalitetne projekte ili više bez projekta ne možeš dobiti ni jedan dinar. Da. Hvala što ste bili gosti tog programa. Marija, čuli smo zaista lepe informacije. Evo da ponovimo, dakle, slede tri kapitalne investicije u našem gradu. Rekonstrukcije škole Sveti Sava, gimnazije, opšte bolnice, naravno, kako je rekao pan Jotović, nisu zabrojena ni sela, bit će i asfalta i do svih sela, to je ranije inače bila najava čelnika lokalne samouprave da asfalt stigne do svih sela na području grada Pirota. Eto toliko ovoga jutra iz gradske uprave.